Mister Golo, si dobro, kako si? Do, da, hvala Bogu. Šta kažeš tvoji drugari u Nišu ili ovi momci ovde kad pročitaju ovo Mister Golo? Pa ali ima malo šale ili? Ima malo šale, ali dobro. Dobro, ali tebi milo. Jeste. Zvao sam te za nedelju zbog toga što ti celu ekipu iz Popovca znaš. Većina igrača, koliko i ja znam, su iz Niša. Recimo Simov, koji mi se izuzetno sviđa, pa da ne nabrajem. Su oni tamo onako baš zategnuti, okupljeni da igraju ili... Obično se traže klubove gde se igra dok se nalazi neki drugi angažman ili je ovo baš ozbiljna priča? Pa jest, ima dosta igrača, ima iskusnih igrača. Klub Budućnost Popovac, oni su sad, skoro su relativno ušli u Srpsku ligu i ozbiljno rade. Imaju ozbiljnog trenera i uprava i ceo klub, mislim da raste i da pokušavaju da naprave nešto više. Tako da nije to usputna stanica kao za neki igrač. Kao neke druge klubove, da se ne uvrede, neću da ih pomenem. Tamo je Saša Marković, koliko sam razumio, direktor kluba. Jest, on je sportski direktor kluba i on je tamo isto, mislim da je dve godine već tamo s njima da radi. Svuda sam bio, nisam bio u Popovcu. Kakvi su uslovi tamo za igru? Dobar je teren tamo. Koliko sam čuo ja, oni ne treniraju na tom terenu gde se igraju utakmice, treniraju u okolna sela, ali dobar je teren i mislim da će biti dobar za igru. Kakav ambijent tamo, atmosfera, kako je, jer si dobijao neke pozive u smislu, a pa dobro, jeste. Spremamo se. Jeste, spremaju se, naravno da se spremaju to. I mi se spremamo. I mi se spremamo, tako je, dolazi prva ekipa na tabeli, bit će sigurno motivisan jako da nas dobiju. Tako da spremaju se i oni, ali isto se i mi spremamo, pa ćemo da vidimo šta će biti. Spremi se da nastaviš seriju. Ako Bog da. Neka bude sa srećom. Hvala.